Na ovogodišnjoj gradskoj manifestaciji Banatska bajka Leto u gradskoj bašti, koja se održava 8. godinu po redu u gradu Zrenjaninu, obeležile su vinske priče uz nastup trija Handmade. Na poziv Maje smo došli večeras ovde na Banatsku bajku da predstavimo neke naše etikete koje su sada u ponudi u vinari Tikviši, koji su noviteti. Pre svega to je selekcija Luda Mara, da imamo 4 etikete koje smo i doneli ovde da predstavimo danas na Banatskoj bajci. To je Tamjanika, Vranacka autohtona sorta i 2 kupaže, crvena i bela kupaža, tako da će danas posetioci imati prilike da probaju pored tih etiketa i još neke naše teroare. Imamo nekoliko teroara u vinari Tikve, što je Bela voda, kao jedna od najpoznatijih naših etiketa i bestseller. Također tu imamo jedan prelepi roze koji je ovog leta hit, Barovo roze. Barovo je jedan teroar na 700 metara nadmorske visine koji daje izuzetno lepo grožđe, tako da Makedonija je zemlja sa preko 250 sunčanih dana u godini, tako da uspevaju nam sve sorte. Imaćemo priliku Tamjaniku koja je sada u... tako reći, najpopularnija sorta na tržištu Srbije kod svih vinara, tako smo i mi izašli sa Tamjanikom kao sortom i etiketom. Pored toga, Vranacka autohtona sorta Makedonije, koja je sorta koja čini skoro sve naše etikete i još par etiketa koja smo doneli kako bi tržište Suvinjon, jedan sa Barova, koji je prelep za letnje muško vino. Ovaj trio je svojim melodijama privukao pažnju posetilaca. Prije ili kasnije, bit će svima jasnije. Slušaj ljuba kako dolazi, ljuba će nas jednog dana voditi. Iz daljine ponekad se još malo doće red na nas. Manifestacija je super, tako mi već tradicionalno ovde nastupamo, mislim da je od 4. godina za redom svakog leta Banatska bajka, mi smo Handmade duo i svakog utorka nastupamo ovde, tokom celog leta. Da. Dokle traje manifestacija. Sve sviramo podjednako. Nema bolje ili lošije, nego prosto sve radimo iz ljubavi. Šta nam možeš reći o vašem sastavu Handmade? Pa mi to već dugo radimo, inače smo u braku, pa sedi poznajemo dosta kako funkcionišemo, šta on voli, šta ja, tako da dosta i mešamo stilove. Ja volim nešto mirnije da sviram, volim Olivera Dragojevića, neku dalmatinsku isto muziku, dok je on malo više za rock, tako da imamo onaj Tinu Turner malo, tako da svašta nešto. I kad ste pitali za numeru, možda nam je onako, po čemu bismo od granice, od početka do kraja, možda počinjemo onako polako sa Cesaricom, uvek i tako neke laganije stvari, dok završavamo uvek sa Simply the Best ili tako neke malo žustrije, da kažem. A kakvi su bili utisci posetilaca? Dolazimo već više večeri za redom, slušamo predivnu muziku ovde u gradskoj bašti i gledali smo filmove francuske koji su bili i eto, sad smo na promociji vina, vinarije Tikveš. Svi posetioci mogli su da degustiraju probrane ukuse vina, a najviše interesovanja bilo je za probranu vrstu Tikveš. Ulaz je bio besplatan, a organizatori manifestacije su Kulturni centar Zrenjanina, IP Media 023, turistička organizacija grada uz pokroviteljstvo grada Zrenjanina.